Park na Kaleu dobija svoje konačne obrise. Zemljani radovi, instalacije za struju i odvod vode su gotovi i u toku je sadnja drveća i sejanje trave. To je sve prvi deo projekta koji sopstvenim snagama, mehanizacijom i financijama realizuje javno preduzeće Komunalac. Drugi deo će nam biti više oni građevinski radovi, dakle izrada staza 1500 metara kvadratnih imamo pod Behatonom i pod stazama, pod kockom i pod onim pločama od granita verovatno. Tako da će ti radovi biti u kontinuitetu rađene, ali kažem, eto, neka to bude neka druga faza, to ćemo raditi u narednih nekoliko meseci. Koliko će biti uloženo na ovom prostoru, šta je to što je realizovano do sada kada su u pitanju finansije? Pa mi raspolažemo s nekim sredstvima do 8 miliona dinara i mislim da će nam to biti dovoljno. Dakle, potrebno je između 2,5 i 3 miliona za ovu glavnu stazu, za te ploče koje trebaju da se tu postavljaju. Negde oko 1.700.000 nam je potrebno za rasvetu. Ima 28 kandalabra, 28 stubova, 32 klupe i tu će negde biti oko 1,5 miliona dinara. U isto vreme, da tako kažemo, postoje dva gradilišta. Jedno gradilište je ovo vaše, a drugo je na arheološkom nalazištu. Da li vam to usporava radove? Da li su to uporedni radovi? Kako će se taj deo završiti? Za sad se nije zastajalo s radovima zbog toga. Nekako smo koordinirali. Mislim da će oni uskoro završiti, pa ćemo mi nastaviti taj potez do kraja. Svakako da Zavod za zaštitu spomenika treba da ponudi neko rešenje za taj zid. Verovatno će to biti staza koja će ostati u nivou i koristit će se, dakle, kao pešačka staza, ostaće to vidno. Svi radovi bi trebali da budu gotovi do septembra. Naredne godine treba da počne i uređenje prostora ispod kule Momčilovog grada, a onda kao greda spoticanja ostaje kanal sa vodom. On je u nadležnosti Direkcije za izgradnju opštine, a oni nude nekoliko rešenja. Najizglednije je to da će kanal biti zatrpan i zatravljen sa naznakom da je kroz vekove tu postojao.